Šta ćete sa nama? Uj! Prosto je nemoguće da budu ljudi odvedeni u nepoznatom pravcu da niko ne zna gde. Jesu li vas udarali motkama ili pendrecima? A jel nas to spremate za razmenu? Svaki dan nekakva novost stigne. Ovde su, nisi ovde. Zadnje što je bilo, što smo čuli, bilo je da su ih vodili na brod. Ja se eto nadam da će se neko setiti i smoći snage da kaže gde je moj Ivan završio i da se moja duša smiri. Da se sveti ime tvoje. Priča koju bi trebalo da znate. Dokumentarno igrani film. Dosije Kosovo. Žuta kuća. Četvrtak u 21. Na prvom.